19. i 20. aprila u Topoli, organizaciji Kulturnog centra Topola i osnovne škole iz Belosavaca, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja i opštine Topola, održan je treći festival Velika školska pozornica. Prvog dana nastupili su učenici mlađih razreda od 1. do 4. razreda, a drugog dana u subotu od 20. aprila takmičili su se stariji osnovci. Među učesnicima bila je i predstava osnovne škole Stanoje Glavaš iz Glibovca. Na ovom festivalu dodeljene su i nagrade, pa je predstava Mečkino dete osvojila 4 nagrade. Sa nagrađenima ovoga jutra razgovaram, a u studiju su Miroslav Stanić, reditelj i nastavnik reditelj predstave i nastavnik u školi. Dobro jutro, dobrodošli. Potom Teodora Miladinović, Natalija Matejevski, Marko Golubović i Stefan Stepanović. Dobro jutro i vama i čestitke. Miroslave, evo, prošle godine bili ste pobednici na ovom festivalu Velika školska pozornica, ove godine 4 nagrade. Da. Naša želja je bila da budemo učesnici, obzirom da smo ponešeni slavljem i pobedom od prošle godine. Ušli smo u selekciju od 17 predstava među tih 5, što nam je bio najveći uspeh, i to je želja bila da samo posetimo ponovo Topolu, da osetimo draž gledanja predstava, druženje među članovima drugih dramskih sekcija, različitost da osetimo uživo, što smo postigli ovog trenutka zajedno svi, i ne samo sa nagradama, nego i samim učešćem u Topoli. Bile su predstave iz mnogih gradova u Srbiji, naći se u takvom društvu svakako je i zadovoljstvo i privilegija. Ove godine predstava osnovne škole 14. oktobar iz Beograda je proglašena najboljom predstavom, recimo ne nasilju, ali vi ste dobili 4 nagrade, pa evo da pomenemo. Dakle, nagrade koje smo dobili su zaista opravdane i neću da budem skroman, zaslužene, dakle, za nas. Za izbor muzike dobili smo nagradu, za kostim moram da spomenem i da zahvalim osobama koji su nam malo pomogli u kreiranju same kostima Mečke, i da spomenem naše, dakle, pozorište koje nam izašlo u susret sa delimičnom delovima kostimografije koje nismo mogli sami da obezbedimo. Osvojili smo nagradu treću za najbolju mušku ulogu, glumac je prisutan ovde, i jedna interesantna nagrada jeste gluma u paru. Dobili smo za tandem, dakle, glume, jednostavno naši glumci koji su uvek glumili u paru uvek su dobili po jednu nagradu. Evo sad su se setili da ih oboje nagrade pored. Ispravno, dakle, voleo bih da nastavi dalje sa glumom svi, ne samo što smo u ovu predstavu izneli. Želili smo da prikažemo deci jedan način, ovu našu, dakle, da kažem, manjinu Roma. Ovo je jedna romska bajka prerađena u našem, dakle, izgledu današnjice. Deci se dopalo, naravno, družili smo se, veselili smo se i podelili smo to sve sa ostalima u Topoli. Sad malo da čujemo i nagrađene. Stefan Stepanović je dobio nagradu za najbolju mušku ulogu. Stefane, evo da čujemo tvoje utiske sa ovog festivala. Kako je sve to tebi izgledalo? Pa lepo je tamo bilo. I nismo išli mi tamo da pobedimo, mi smo išli tamo da se družimo, da vidimo naš talenat, šta mi znamo. Ja sam srećen što sam dobio povelju za najbolju mušku ulogu. Kostim izabran uz pomoć nastavnika i moje majke. Reci meni, koja je tvoja bila zapravo uloga i zašto si ti tu dobio nagradu za najbolju mušku ulogu? Šta si ti igrao u predstavi? Pa ja sam igrao Mirtu, trgovca, koji je išao da kupi konje kod cigana. I dobro, kako si ti kad si krenuo da počnete da pripremite tu predstavu, kako je sve to tebi izgledalo? Pa, zanimljivo. Da. Ali teško, je teško bilo? Bio, da, jeste. Dobro. Natalija Matejevski i Marko Golubović, je li tako? Da. Nekako taj par koji zapravo ne može jedno bez drugog, je li tako? Natalija, evo,
nagrada je stigla za igru u paru, kao što kaže nastavnik. Kakvi su tvoji utisci sa festivala? Kakva je to zapravo igrati u paru? I ono što moram, čini mi se, da kažem, da tekst za vaše uloge ste vas dvoje pisali. Da, jer nikako nismo mogli da se pronađemo ni u jednoj ulozi iz teksta. I onda, pošto jednostavno ne možemo da glumimo jedno bez drugog, smo odlučili da mi izmislimo za nas tekst. I zato smo i dobili, da kažem, nagradu i bilo je lepo što smo opet zajedno. Da. Zašto kažeš zato što je opet zajedno? Zato što smo opet zajedno? Zato što smo već i u prošloj predstavi koju smo pobedili u Topoli prošle godine, isto smo glumili zajedno braću Grimm. I u preprošloj predstavi. I onda... E sad, malo o vaše uloge, dakle, to je igra u paru. Šta si ti igrala, šta je Marko? Ja sam bila njegova žena, Đeljana. A ja sam bila Simfonija. I mi smo se stalno svađali. Da. I mi tražimo kralja, ciganskog kralja. I kako vam sad sve to izglede kad ste vi nastupili, kad ste otišli u Topolu i treba da igrate, ili bilo neke treme? Jeste, zato što kad smo došli, kad smo vidjeli druge kostime, baš smo se uplašili i baš imali smo tremu pre nego što smo, i kad smo izašli nekako kao da treme više nije bilo i ne znam, baš je bilo super. Dobro, evo da čujemo tebe, Marko, neke tvoje utiske i tvoje igre. Si ti bio zadovoljan nakon odigrane predstave? Si ti bio zadovoljan? Kaže, jes, ja sam ispunio ono što sam planirao. Pa da, uglavnom, lepo sam, ja sam zadovoljan kako sam ja odglumeo. Bilo je lepo stvarno na festivalu, družili smo se baš puno i tako. Dobro, evo, bilo je 5 predstava, pretpostavljam da ste odgledali sve predstave. I baš su bile super. Da. I svaka je bila različita. Da, različita tema za svaku. Dobro, kada ste krenuli zapravo sa čitavom ovom pričom i sa probama, šta je zapravo trebala da bude vaša poruka? Evo da čujemo ili Teodoru ili možda nastavnika, ipak možda vi da, zapravo ste vi pokrenuli čitavu priču. Pa poruka da jednostavno romsku populaciju gledamo sasvim iz drugog ugla, odakle oni stvarno potiču i koje su njihove vrline, ne samo mane, zaista. Evo, spomenut ću par stvari koje ni mi nismo svesni bili našavši u ovoj bajci, a to je, kad se spomene treća sreća, to je romska izreka koja potiče od stvaranja sveta i stvaranja ljudi na zemlji. Dakle, Bog je u ovoj bajci stvorio čoveka iz trećeg puta. Prvi put ga je pekao ga je u peći. Naravno, prvi put je zaboravio kad je pekao, pa je postao crn, pa je postao otac crnaca. Drugi put nestrpljenje, otvorio je peć ranije, postao je nedopečen, pa je postao beo. A treći put je sasvim najbolje ispečen, boja čokolade ispoje, dakle, praotac svih cigana. To nismo zadali treću sreću. Zadali se ta jedna izreka koju kaže da Bog da te ciganska torbica nahranila. Znači, to je što jednostavno čujemo, ali nismo svesni da se to dešava od ljudi koji žive sa nama ovde. Teodora Miladinović je također glumica u ovoj predstavi i evo, kao što ste mi rekli, najiskusnija je i najstarija je, pa evo da čujemo tvoje utiske od same predstave. Kad se zapravo vi počeli da radite na ovoj predstavi i koliko je tebi to bilo zanimljivo? Šta si ti igrala? Koja je tvoja bila uloga? Meni je jako zanimljivo da ovo radim. Ja sam ovo počela od 6. razreda i jako mi se svidjelo da to radim i onda sam nastavila svake godine kada god se pojavilo tako neko takmičenje. U Topoli mi je baš lepo. Mnogo mi sviđa njihov sistem rada. Sviđa mi se što možemo da gledamo predstave, da vidimo konkurenciju i tako, kostime da vidimo. I tako, jako mi se sviđa to i zanimljivo mi je, jeste teško i naporno, ali kad želiš i onda kad voliš, onda nije teško. Evo, pitala sam njih kada se predstava završila, si ti bila zadovoljna onim što si ti pokazala na sceni? Da, ja sam vrlo zadovoljna kako sam to odradila. Mislim, uvijek može bolje, ali meni se jako sviđa. Procene nakon odigrane predstave, šta ste mislili, hoće li biti nagrada, Natalija? Pa, svaka predstava dobije po neku nagradu, tako da... Ali, pa onako, nismo se ja i Marko baš nadali, ali eto, tako je bilo. Marko, tvoje?
Pa predstava je dobro se završila i nismo mogli da procenimo da li će dobiti baš nagrade zato što nismo vidjeli ostale predstave. Jer smo bili prvi. Da, i onda kad smo odgledali ostale predstave, sve predstave su bile lepe i dobre i onda smo na kraju dobit ćemo sigurno neku nagradu. Ne prvo mesto, ali neku nagradu. Da. Mečkino dete. Ja se nisam nadao da ću da dobijem nagradu jer je bilo je mnogo muških uloga tamo. Baš puno. I nisam baš očekivao to, ali žiri je tako odlučio. Da. Nagrada je bilo i prošle godine, nagrada će i biti, ja se nadam, i dalje. Kakvi su vam planovi za dalje sa ovom predstavom Mečkino dete? Pa sigurno ćemo još negdje da učestvujemo sad gdje. Evo, možda čujemo nastavnika. U toku godine posjećujemo 3 festivala, najmanje. Dakle, ili još ponegde gostujemo, ako nas pozovu. Festival Mades u Cerovcu očekujemo da će se proglasiti, dakle, u maju mesecu očekujemo učešće i od ovog. Imamo malo da doradimo, pošto malo kriterijum u Topoli je strožiji u smislu broja glumaca i trajanja predstave. Moramo da doradimo našu predstavu, da produžimo trajanje od 20 minuta. Uspećemo u tom, imamo materijala za to. I drugi festival na kojim želimo da učestvujemo jeste Lektirići XU, jedan međunarodni festival u organizaciji biblioteke Radio Drinac iz Prokuplja. Biće nam treće učešće i tamo. Nismo do sad osvajali pobednička mesta, ali smo dobijali nagrade za inovacije u pozorištu, za kolektivan rad, za izbor muzike i tako. Očekujemo i ove godine. Najinteresantnija stvar jeste da je autor teksta ove bajke Slavomir Damirović živ i živi u Prokuplju i to nam je želja da baš ovu predstavu predstavimo u Prokuplju, tamo negde početkom septembra ili krajem septembra. Evo vi ste rekli da očekujete da ova deca nastave da se bave glumom, Teodora, ti izlaziš sada iz škole, dakle nastavljaš srednjoškolsko obrazovanje, su neki planovi za glumu ili... Pa sa ovom predstavom ću vratno završiti tada kada budemo išli u Prokuplje, pa nadalje ću vidjeti. To je, putevi su drugačiji. Natalija, Marko, Stefan, vi ste mlađi razred, je li tako? Natalija ima još šansa za jednu godinu da se igra nova predstava. Da. Je teško igrati? Pa onako jeste, ali nekako u Topoli je bilo najlepše od svih, da kažem, destinacija gdje smo glumili. I mnogo društva ima. Jeste upazili nove? Mnogo njih, da. I prednost društvenih mreža je to, mislim, jedna velika prednost. Ste ogledali i ovu pobedničku predstavu iz Beograda? Da li je zaslužila? Ipak je mogla i naša da bude. Pa ne, ali nećemo. Njihova predstava zaista ima dubinu. Da. Znači, naša može da se nasmejemo i da odemo i da zaboravimo, a njihova je večita u smislu. Autorizacija teksta, profesorka je napisala svoj tekst, razredno je odeljenje koje glumi cijelom i tako. Eto, možda ideja za nešto dalje. Naravno, za neki dalji radi. A i ostale predstave. Želeo da ovu moju predstavu posvetim osmacima. Nažalost, nisam uspio. Jedini osmak nije Teodora glumca ovde. Ovo su petaci. Ja sam se stvarno iznenadio da petak se nosi tamo sa onim osmacima što su tamo. Dakle, zaista, što znači, tek kad budemo mi osmi, tek ćemo da vidimo šta ćemo. Tu su i vaše povelje, da kažemo, da zapravo dokumentujemo ono što je stiglo iz Topole. Nismo sve poneli, zaista, ali je to čisto da se vidi kako izgleda format ovako jedne povelje. Nama je drago, zato nosili smo i pehar probedničke prošle godine. Malo ću da ispričam samo ovako, ako mi dozvolite. Naravno, izvolite. Kako smo uopšte dozvoli da gostujemo na festivalu u Topoli? Moja znatiželja da izađemo iz okvira naše opštine je na internet mreži. Pronašao sam taj festival, odigrao se u Topoli, zakasnio sam sa bilo kakvu prijavu. Sljedeći put smo se spremili, pustili snimak i dobili smo povratnu informaciju da nismo učesnici. Naravno, desetinu dana pred festival stiže po telefonski poziv, da li biste vi želeli da učestvujete? Kako? Pa nama je Novi Sad otkazao, pa imamo prostora za jednu predstavu. Bili biste samo gosti kao poslednja predstava. Ja konsultujem sam sebe i rekao, idemo bar da se družimo.
I tako smo otišli tamo, zaista svi su nas primili kao da ćemo da samo završimo festival kao šesta predstava. Međutim, odjedan put pobednička slavlje nas je toliko uzdrmalo. Dakle, onda smo shvatili da ipak nešto vredimo i zato smo ih konkurisali drugi put, što je retkost. Nijedna škola od prvog, dakle, učešća i drugog nije dva puta učestvovala, samo naša. I da budem ovako neskroman, i pobednici su osvojili samo dve povelje, a mi smo doneli četiri. A ovo je tek treći festival. Tek treći. Natalija, hoćemo da završimo ovaj razgovor sa onim tvojim, kako kažete vi. Ne molte za dlanim sad. Hvala najljepši, još jednom čestitke za ovaj festival. Hvala i vama na gostoprimstvu.